Strike a pose. Strike a pose. Radilo se prilično dugo, pošto je zaista velik tim ljudi stoji iza ovih fotografija i prosto nekako je senzibilitet bio te neke 60. godine i hteo sam da bude baš u tom maniru svaka fotografija, to je prilično komplikovano i zbog stylinga i šminke i svega, ali eto, zadatak je uspešno izvršen. Mala Maca je bila maštovita noćas, sećaš se? Prilično su zadovoljni svojim fotografijama, svi ljudi koji se na njima nalaze, a i posetioci izložbe. Jesam ti rekla da sam bila top manekinka u Milanu, a? Nije da mi je objektiv stran, nego u ovoj ulozi se nikad nisam našao. Da li bih voleo? Dao se velikim zadovoljstvom. I tako je počelo. Ja sam oduševljen, znaš šta? Jer, ja kažem, sad moraš da me ono kao početnika potpuno sprovedeš kroz ceo sistem, kako to sve funkcioniše, šta treba da radim. Samo budi ono što jesi. I, znaš, kad imaš jednog velikog majstora iza objektiva, onda to ispadne upravo ovako. Ja sam svakako zadovoljna fotografijama i generalno radom sa Stefanom, tako da se nadam da će biti toga još.